ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft minigara. Danas igramo u serveru od Robija. Fuck, ja nisam uzeo. Znaš koliko me boli briga? Uzmi to! Ako vam šteka na ovom početku, Sad cijeli će server legat. to je do servera ili do konekcije. Ja sam se ne padne kad mi flaški. Wow, ne radi mi flaški. Jedite ovo. Meni sve. Meni. Samo za malo flaška. Da. Vidite. Naziš. Evo sljedeću svi skvidovi. Ja sam Koji se pravi? Ti nje ubijemo. Hanu. Robi, ja ću fokusirati svoju noć. No, dugo se tako čovjek manje troši. Nije nego ako se sakrivaš, ti se brzo troši. Pa opet. I kad sam sad ne mogu Neški flaški. Wow, thanks. A ne lega baš jako puno. Ja left you don't know. Ja left you, okej. Ja ne, zašto sam tak loša? Tako laka, jako. Oh shit. Slime is OP. Ama kada su ovi, kako se zove... Frame dropovi lede. Ma, kad svi se tu za novo dana. Puno ih je. O, tako se razmišlja. Vi timujete. Može, Robi. Ako si već predložio da timujemo, ajde. Ne, ja sam rekao da vi timujete. Bježi, ja sam novi čovjek, nema goj. Daj, kolazim sutra ujutro se trčeš samo, ono? Uj, Isuse, buj. Pravi vidio sam to. Rekao si mi. Ok, znači ovdje je brzo mogu leći. Tenci, ja, crnci kol. Kako tvoja mama. Bravo, bravo. Sjedio sam to. Šta ti? Hi. Kao da to nisam vidio. Jesi to vidio, a? Da. Čut, ko? A di on cigi što baca taj kuk? A kje je dio? Oh shit! Keo. Ok, uvinovao nije sam ja hell. Eat this. Koliko laga lopte. Ne. Nemo mi reći. Ovdje ne vidim ni kaj je ono. Jackpot. Hivra. I koliko vidite, ja imam božićnog skina. Super ti skin, majke mi. A kao da je tvoj neke bolje. Pojest da bez veze imamo skinu, izbratit ću ih kad prođe nova godina. I ja. Možda, možda ne. Kaj? Nek vragu tijela. Daj! To noći ti Keo, bitches! Ne, fokusira svoju moć, on, dobro. Idi će se svi sajmo, okej? Idete ovo. Ja mi će svi skuit. Dođi. Ja sam dobar comeback napravio.
Ne. A, Ne robi, ja sam onako mrtav i ispucam slajma koji je tu. znam, to mislim baš često. Ajmo sad svi skvid. Ajmo što skvid, dečki. Uzeli. Muzeo. Noa! Aha, slajma joj ne skida. Skvid. Ne, slajma Noa. Okej. Dobit ću još. Ajmo, moja slajmska plaćio. Je, mislim. Kom ti to Tino, a? Ne, tebi. Zašto? Znaš ti jako dobro zašto. Ajde, evo. Fokusira svoju moć. Daj, daj. Smash. Pao sam u ovdje, nisam. Sad jesam. Nisam. Ja sam da je. No, nema na čemu ispod. Ja sam tamo gdje niko ne vidi. Vidiš? Ne. Kako mi lagajš? Ne. Kabum! Meni isto jako. A server je prepun. Ma. Gledaj, imamo 4 crtice svi. To pa još vaš hitiš. Ok, oni se smatra za kao, ali da ćemo vrtići. Wow! Ti se... Opislo. Dajte mi malo odmah vidjeti da ću umreti na poskoru. Dajte mi malo odmah, daj vidio si da su 3. Kaj ćeš? Fokusiram svoju moć. Daj! Da! Alo. Ne shvaćaš kako, daj mi Pa je. uhanje. Daj ti pljuje svaki put kad ti mama napravi mahune. A ko voli mama? Sarmica. Ne! Tin pazi za tebi. Dolazi velik slime. Oj ne moram upali. Imam svoju moć. Uvod ti kaj smo na kautu. Sedam na čemu. Oh my god! Viš nešto? Ubio ga. To neću rabi, on ima malo healtha, ajde. Thanks. Wow, ajme pogledaj, ja sam slučajno stavila popis. Velika me. To uspio sam nekako kako se ne pravi. No! A da, to ti ja mislim ti. Aj se da bude fair. No. Aj se da bude fair. Ne. Jabok. Shit. Hi. Aha, čubio sam te. Shit! Kite. A jo, ti nisi, ja sam za 3 Ne vjerujem mi. Ponekad se iznenadiš. Ubio te. Headshot. On ti mi mana, to je Counter Strike 2 sata igramo, ne. Ma vi. Kojih 2 sata? Igramo No, 6-7 sati igramo već Counter Strike, ne? Ajmo se Svi smo level 2. Igramo od 8 do... Ajmo sad svi skvidovi. Može. Igramo od 8 do negdje 5. Ajde. Do 2. A bit ćemo budni do... nemam blage. Hoće. Da, moću spala 2 sata, jevi ga. Ti si me to naučio, ajde molim te. Ne. Opa, nema kempanja na zgradi. Ima, ali nešto malo kad si low. Nema, to pogotovo ne. A ne kad si low. Kaj sam to sad
Wow! Ne, nie zło. Coco Power Rangers! Coco Power Rangers! Канове, че дам по цирку. Да се сделаю миссию. Это ужасно, я просто не могу разгрadu побить. О май гад! Ха! Значи да почувствам. Опа! О, neće biti dobro. Probajmo da tiramo. No! Jebo, ti snimaš, možeš biti žrtva. Isto, koji sam ja noob. Samo ajde. Mislim da ću Dog! Ja tebe bukvalno ne mogu pogoditi. Ja ne znam šta je tu gore, ali... Nemam pojma ni ja. Evo, ja mogu fish furat. No! Da budi. Wow! Coco Power Rangers. Coco Power Rangers. Ja tu samo lupam robija, ništa drugo. Maj, yes. Previše lega. To! Ne! Fuck, ja nimam život. Niti nisam. Super squid! O, spasta se. Bude sad. Jako sam vam jedan prihvat. Oh my god! Volao sam. Super squid! Wow, ja svi će mi doći te godine. Da, viš, sve smo te ubiti. Ajme sad ubiti. Otvoreš se sve lega. Da, jako je to fora, ne sve. Meja! Super, je. Ne znam, sam ti ga pogodio, nisam samo u ne. Thanks, no, ne, ubaćeš. Toho! Misliš da ja to ne mogu, a? Ne. E, sve, ali ja sam imao više pokoja. Ali ne, a fora, ja se držim se životom već 5 minuta. Ovo lego, ja ovo ja. Previš lega. Kako ti krivi? Ti. Ko je zapeo? Koji vrag? Jes dosi. Leti! Let it go! Sad se smije. No! Ajde, dođi. To ja se izgubio. Shit! Kada? Lopus koji... Gala! Pocket turbina! Ne! Ne! Dobro! No! To, dobro, ti skupi. Ajde, babi! Ajmo ti imati, šalim se. Dečki, boys and girls, gdje ste? Ti je mrtav, ja samo to znam. Okej, no.
No nisi imao to. Nisam imao šanse. Niti ne tek sam. Kako možeš vidjeti? Oh my god, no. Wow, ako si to stvarno neš pomoć. On je kraken. Gromovi me udaraju. Wow, hoće... Grom me udaraju. Oh, pi... Ja sam kreken. Zraku letiš, a? Ja sam čitav. Ok, sada igramo Vanini Kuiver. Drobi, daj mi host. Daj mi host. Pravi hostu. Čim si youtuber odmah poznat, ono. Odmah otišao u slavnu. Daj šuti Robi, ajde. Aj, Van de La la di da, la la da da. Ajde se ću da properam, aj, ja mislim. Gdje su ti nosite? Vidite kako Mr. Skaktis ima ružnog skina, gle kak ja imam lijepo. Reci mi ga ti namjestiš. Nisam lažničar. Laže, sam si tvoje mjesto laže. Ovo je naslov. Cheater! Ja! Da. E ti sješ svoje mape. Da sam malo, ja ništa radim. Drkaš. A da, ti se javio nisi nikaj. Koja ti je? Šalim se. Fuck konju. Niko zubi. O ne, o neću moći igat se. Ja legam previše. Ja ću moći. Kaj ti haker. Ja sam u 1.89, a? Nis ne u 1.8.8 šuti, ajde. 1.84 sam, okej? Ja mogu ti poniješ. Au! Ko buffučka mi se. Ja moram sam se Ovo jako lagao, jako lagao. Imam! Važno da dobivam. FPS. Ovo jako lagao. Wow, pozera je prosto kroz tebe, nisi pravi. To. Yes. Wow, ti meni stoji na drugom mjestu. A kako pored mene prosto strijela. Nije! Ma ne, pom šupu. Cheateru. Hvala mi bahata na veze, aj. Ej, ljudi! O ne! Clean up. Nemoj mi reći. Neću ti reći. Leg. Ovo... Mrzim. Da viš malo damage na znam dobijem. Jesam ja tebe hito. Jesi nam. Bondečki! Pa da ti delfin. Moj korac. Tako lagare. Wow, triple kill baby. Da mi tak ide u CSGO pa di bi... Da, u krvoj kuponici smo se kupali 3 sata. Wow, Robi! No te ubio. Imam pol hata. A ti ne, Robi, meni ti na glavi da težiš strelu. Isuse. What the fuck? Ja sam assassin po meni. Kills, kills. Oh! Shake it, shake it. Ti snimaš. Tinky. Znam. Are you proud with me? Proud with me? Asasiš! Dance with me, dance. Preživio sam! Pravi asasis može preživjeti ono. Ja sam preživio. Pravi assassin nije delfin koji smrdi na... Ja sam! Assassin da se usereš. Koji leg, ajde ti vedi na teži strelu na... Na kurcu. Da? Ništa nešto. A, 360 no scope! Da bio je scope, ali bio 360 sad. O, ti snima taj 360 u F1. Wow. Robi, gleda. Koliko kila da je? Pa da prefora, gleda. Nope. Kilaura! A ne, igram u F1. Igra u F1 koji mi se.
Zaki prvi igru je F1. Zato što mogu i zato što te mogu. Aj, klina, to! Ja ne vram igrat u F1. Može fora. Samo! Znači, ako vam... Kura. Baš sam si danas. Odgrizi mi usne. Daj nek neko ubije kaktusa. Evo ga. Bože, ja sam je. A da neko ubi Tina, evo ja ću to. Ne. Evo ja ću. Ja legam, ne znam gdje sam. Dajte. Huija. Regen. Ma je. Pit hack, zna se. Ima hej 185. Da bar. Iskreno, možeš i to staviti na pozorniju. Aha, vidite, on čak i zna ljudi. Daj gle. Aha, ubi si mi sasvim, dobro, sve pet. A sasiš! Ni! O, hvala Robi. Wow, kako je laga je. Hajde dođi. Oh, yeah. Znači, nemam screen, ja tebe ti nisam ni hitao. Ali dobro. Znaš, ti Jackson. Aha. 5 kill combo, baby. Sad ja biram igru, to krivo igra. Sad ja biram igru. Hajde Lemon Escape, please. No, ovo je ljega. Ću legat. Nema veze, meni paši, naglas, ja ga volim. Koliko imamo lipa? 4. 4. U meni. Habibi, lekama. No, disma. To je na svijetu, najbolji onak. Šuti, ajde, crkus i Vi omak. znate da svi mrzimo ovo mamu. Nije, srećem da zašutim. Da. Ne! Pego! Ko je crko? Inače sam okrenio parkura, ali baš ne. A daj, Rili! Baš nemam te sreće. Pogor A te to se FPS. pjede i Može. To ćemo biti. 2 sekundi. Ti stivi mene, prosto. Yes! A tko je dobio? Kikali si mi nekog razloga. Ha, kikali su. O, fakt su smiješni s momenta. A ipak letimo, a? Aj, Isuse Bože, kako glupo je, kikali su. A letimo Robi. Ha, ovo je moj server, jel da? Da. To je prve, čekaj sekundu. Evo, čekaj mene! Debila. Onda mu čak. O ne! Dobro, evo, moj čak će piko može. Idemo. Ja, baš skip. Robi, ovo je tvoje rodno mjesto. Ako je... Sad će... Oh, shit, a? Debela No, smija. ca. Wow, što se desilo? Obacio bombu 5. A daj, ajde. Glupo je kad uzimaš mama pigita. A to ja sam isto mogu. Ja sam tvoja mama. Ja sam mogu uzeti ovog piga koji se zove navodno. Dođi, da ti razvalim dom. El maču pigitu. Ali ipak ti moraš to pobijeti, ipak ti jesi jedan od njih. Nije nego to njegovo rodno mjesto. Super pigito. Sad Robi bira, ne, koji je ti? Ko bira igraš? Ja biram, gledajte. Igramo najbolju igru na cijelome svijetu. Čekaj da izaberem. Bob Lobes! Random team. Daba. To je bude. Da! Ja sam sam. Nisam, nice. Creepers vs Noobs. Koliko traje već maraton zapravo? Oj, tako da. Maraton ti traje par minuta. Pa 2 ujezera. Yes. Shit! Fuck me virus! Nemaš armor, crko bi sad. Sad smo odgledali da je rekao fuck me virus. Meni previše ovo lega. Moj kill. Ali znamo da je moj. Ja sam vidio da ima na ovom temu. Sad će Noa da bira. Ajde.
Ajde nabiraj. Sad ćemo tu, čekaj. Kako ne, onda ne. Micro battles. Tin, koji si ti kit uzao, molim da mi je federacija? Archer. Dobro, vjerujem ti, ne. Nisi, vidim ti šavel rukama. Ne, vidiš samo jabuke. Ko mene? Smeća jedna ružna. Rekli smo nema. Cigani ružni. Inače, mi smo rekli da u ovoj igri nema burgera, ali očito se to ne pošli. Dobro. Ko, što će ti što zemlju? Ja. Nisam u zemlji, ja. Ja idem s natrčkom, tako ti pomoći. Aha, voliš. Cheater, report! Ne znam. Ja ne znam šta radim. Cheater. O daj! Koliko ti je ostalo? Baš iskreno. Da. Dosta. Ma daj, ne sed, pogledaj se dva po serovom. Gdje je nešto smo radili? Ispod zemlje. Ne? Pikabu. Di je Noa? Na plavom je ti je. Ti si moj mali kremenko. Gore ti je na krovu od plavu. Nek on dođe k meni, ja neću k njemu. Ne. Onda ću ja zbršiti ovu igru. Daj sve ko se nemoj lagati. Da će ja prema. Pa ne vreti se, no, pa ja sam mogu respawnat, ja mogu zuni, halo. Pa gledaj. Čekaj, sam malo mislim da imam zuni, wow. Gledaj mene, ja kempam. Robi auto, tvoj trojeđe. How many fools can I kill today? Too many to count them. Gdje je ti? My way. I should Robi, gdje je ti? Čekaj se bude. Tomahawk, ispod zemlja, Tomahawk, chop is my dead bow, Tomahawk. Ok, nek ide do plavog otoka sam da znaš. Ispod zemlje mislim. Pa daj, ti zapišem trku, daj neki trk, ti zapišem trku, to mi je cilj. Evo, prvo, nice, hvala. Ti si lavu bacio. Pa vidiš mu name tag. Kod žutog ti je. Tako, žutog. Koliko glupo možeš biti? Evo, ono ti se penje na kotoren. Ajde si skupi blokove i dođi gore do njega. Oj, no je jako puno blokova. Dobro, može ga stići Tinky. Nemam više. O, Tinky ima sigurno. Imam još 20 blokova. Ajde ti možda to. Evo zašto smo zabranili taj worker. Evo ga. Da im sad daće kako bi ti skinuo majku. Ja više nemam blokova. Aha, ti baš ići namo tako kako sam ja skočio njemu. Da. Pazi, Tinky. O, ti je, to je sve kabel. Ti da, Rambo taktika. Nije bilo fair. Cena pobjeda. Ne, Pa može biti. rekli ste da nema, mogli ste ne Ajde, Tinky biraš. Ajde. Da, ja biram. Pa ovaj znam kad će navrati. Kaj? Kaj misliš, Bacon Brown? Možda. Nemoj mi reći da može. Jedan smo 2 sata nek sam to igrao. 3 ujutro. Na, super. Meni sve zalagalo, lol. Ja sam bio, najviše što sam bio buran je bio. Nije. No mi znaš kad smo bili na Markovom rađenom, pa smo cijelu noć bili budni. Ajmo sad svi jednu maču pitus. Dobro, neću ja mamu kad se... Ajmo svi mama. Sad ću pig, sad si mi uzao piga. Ovo je moje rodno mjesto, dečki. Roma. Where pigs fly. Kako to pig ja? Pogodi ono. No. Pitan se, baš se pitan ko je buran. Buran je sada u trenutku. Ja još uvijek bolje prst, otiću mi prst, otiću mi.
To vam znači, zato, djeco, nemojte pucati petarde, jednak mi ste glupi. Da, nosi ispolizao prst, ja sam čisto sitno. Ali ništa. Što ti nisi bacio ih sad? Jesam, Pa, ne znam, smo samo mi glupi. ali ja se nisam spalio prst. A šta ima taj trik tak posebno? To ja kažem. Ne volim, šta ima posebno trik? Di si, aha, okej, skonto sam. O, samo bitch! Djeco, ti što? Robi glavu, spidi, uzeo mi. Miau! Pa, ne znam što se rada onak, ne. Sada ti, Robi, biraš. A kaj mislite kad ću dobrat? Legendarnu igru! Samo da moj manjice da mi dosmije. Shift quest! Ide mi na Znam kurac. da gubit ću Arčera, iskreno. Kurac, Ja nemam pojma ovu igru. neću igrat, neću navezano. Pa te strajko. Znači, toliko me bole oči, cijeli dan gledam ovo osim. Jo, Ship Quest, mrzim ovu igru, ali fakat. Ja ovo nisam igrao, ne znam kad. Ima pa godinu dana. Ja s Markom igrao to predviđer. Od kad ti to igraš s Markom? Nisam Mit. No, zašto ja svi? Sigi, ti imaš Iron Sword, onak ti Nemoj mi reći. ti mazdi sve misteriju. Ja sam misteriju sve. Ja jednu uzem samo. Nije bitno opet ću ti maš. Ti nemam ti ništa, idemo se na misteriju zajedno. Ajde, Pobjedit ću ovu igru! te vidimo. Kaj mi ti moj? Nije ni gola, ima to i karta. Ovca, toga. Ne, shit, brzo. Da, a ti nek skuplja ovca, bom istino. Ne, nisi mi dostavio. Evo dobro na Tina, vidiš da Tina ove ovce skuplja. Da, baš mi Pa rekao. vi ih skupljajte. A ne, daj, jesi ti. Majke. A sad ćeš sad, a? Gdje ti to meni vidiš, a? Nisi do kraja. Ja legam. Tako je. Ma baš moram sve onak da leti, da? Ne. Oh. Ne, goddammit. Ne, Robi! Chips must die. No! No! Ma sporo sam ko kurac. Koliko si mu uzeo? Znaš šta? Baci par ovci, bježi. Daj, nije fora, imam slovne s 80. Ti možeš ti. Ne! Ej, daj ti imam na glavi koliko je bag. No, baš ne imam 3 svoje ovce. O, dve. Ćapa. Ja sam zagličao, znači ja i dalje nosim ove ovce, no. Okej, to ne sad. Kao muzika. Nisam ne mislio. Aj, doći van mi vana je. Koliko ti ovdje treba ovca, fakat? 20 mislim. Da se ti nak piti me dati s komara. No mislim, nisam tada, gledam sam ti u ekranu.
Dobro. Halo. Da, i ljubimac Harrison. Tako ide s tog kudaca. Ne. Halo. Probajmo na Tina. Aj fakat, no A nema, nije fair. O, ajde ti mu kažeš. ti imaš i dalje 100 cijevi vrijediti. Robi, probroji malo više pojma. A ne, to je, nazadi. Ubij mu ovca, možeš ubijati. Ne možeš. Možeš, ja ubijam. Ne možeš, da, ubi. Ja sam da se ti žešći Ne boj. Daj Robi, ajde, baš si gej. Kad sam shvatio. Peder. Ne! Run! To, green! Ja ih 5 imam, Robi. Wow, really? Ne ono kradi malo noja, ne meni ono. Yes! Ti na drugi. To biti za kill. Ja ne bi ona. Ja bi Ko je najbolji u ship questu? Ajmo Rio. Ne, neću. Ne. Ovo specijalno. Jel ti snimaš još? I to će biti to od ove epizode. Od ovog specijala za novu godinu. Ti imam je poremećeno dijete. Samo pucajte petarde. Nemojte se bojat. I... Pa pa!